Eco Control Team, znači on je oformljen od 2018. godine. Obeležavamo svaki znači, značajan ekološki datum, sarađujemo i sa javnim preduzećem Komunalce i sa drugim organizacijama. Danas nam je gost i Aleksandar Vidanović iz Udruženja za zaštitu životne sredine GEA. I osmislili smo znači, jednu vrstu radionice edukativnog karaktera i eksperimenta, kao što ćete videti, i naravno takmičenje kviza, i naravno pobednici će dobiti prikladne nagrade. Učenici su stvarno svesni koliko mi zagađujemo životnu okolinu i, i oni sami su kreirali Eco Control Team. Jednostavno došla je ta potreba kako se ukinuo naš smer iz ekologije. Došla je nekako potreba da tu tradiciju nastavimo, kao što je naša direktorka rekla, i mi se stvarno trudimo da decu edukujemo na pravi način i da zaista zaštite životnu sredinu na svim poljima.